Kada sam nešto istraživao u vezi tebe, gledao sam koje si intervjue davao i kakva su to pitanja bila koje su ti postavljali. Uglavnom su kao dečiji spomedan, kao najomiljenija pesma, najomiljeniji film. Si dao neki intervju da je bio drugačiji? Pa ne, ja sam inače dao jako malo intervjua i to malo što sam dao bilo je zato što nekako nisam želeo da budem baš onaj koji ne daje intervjue, pa da mi to bude neki čin, zato što imam, nego sam rekao u redu, ali onda svaki put kada bi dao neki intervju vidio bi da nije to ono što sam, da nisam vidio mnogo svrhu. Da. Tih intervjua, ja ih ne vidim, ali onda volim da budem i lojalan kada radim neki projekat ili nešto u čemu su mnogi, u čemu je potrošeno mnogo snage i energije, da onda budem tu i da odgovorim pozitivno, pa eto, ono što pitaju, koliko oni daju, toliko i ja dam i tako. Još i moj profesor nama nešto govorio na tu temu, da ne budemo zadrti, nego da imamo neku malu otvorenost ka medijima, ne preteranu, ali da postoji nekakav odnos. Pa sam nešto rešio da i to poslušam. Pa dobro, ima glumaca koji ne daju intervjue. Ima, i ovde. Ima, nego ja sam nešto sebi rekao da ja neću da budem taj što nešto je tako odlučio i kao takav ide, nego eto, uglavnom ne dajem, a baš kada nešto se dešava u profesionalnom životu, kada sam u nekoj ekipi, kada vidim da je drugima stalo da se o tome priča, onda uvek odgovorim pozitivno, volim da pripadam tome što radim. Da, ovo je pitanje, nisam baš bila kreativna, čitao sam i uglavnom su vezani za projekte i to kao koja muzika, sećam se, Tom Waits je bio i knjiga, ne mogu da se setim, šta si tad rekao u tom momentu, jer su to pitanja zaista onako prilično da, pa jesu, sve to nekako deluje bezazleno i kao da nešto samo popunjava neke stranice. Mada i ozbiljnija pitanja deluju nekada kao da popunjavaju samo neke stranice, jer posle toga ide reklama za mršavljenje ili ne znam. Da, jest. I onda sve to zajedno ulazi u neki ram koji nije bog zna kakav da bi čovjek na to obraćao pažnju. Ja čak mislim da je nekad pretenciozno kada su ta pitanja, pretenciozna kad su odgovori pretenciozni, kada hoće mnogo toga da kažu u tim odgovorima i tako dalje. Ja se trudim da tu budem normalan. Da, primetio sam ja to. Dobro, kod tebe zaista nije puno, nema tih puno intervjua, nema puno gostovanja negde gde je moglo da se čuje zapravo nekako tvoje lično mišljenje u vezi nečega, da nije projekat, ali generalno tvoje neke kolege, pa uopšte ljudi iz umetnosti ili bilo koje sfere, branše, nije bitno, vole da nakon nekog uspeha odjednom svi pričaju o životu, život je reka, znaš, da. Ja sam odoleo tom iskušenju nekoliko puta i nije mi bilo teško. Ima drugih iskušenja kojima ne mogu tako lako da odolim, a medijima mogu onako dosta lako da odolim. Pa dobro, i razumljivo. Ništa, nastavit ćemo. Samo me zanima još jedna stvar. Da li kad uopšte, da li si razmišljao o sebi? Dobro, ne znam da li ti nisi imao ulogu novinara nigde do sada. Bio neki sitkom davno gde smo nešto igrali, to ne znam ni gde je išlo, bio sam baš klinac, pa smo nešto snimali, ne znam usjetim kako se to zove. I tu sam nešto malo čačnuo tu priču, ali ne, nisam, mislim da nisam imao. Nisi, ja. Sad kad si pomenuo to, pokušam da im da li sam zapisao negde, ali pokušat ću se setim. Ja mislim da je to film Mali svet, na Wikipediji piše policajac okrenut leđima. Kakva uloga je? Zato što je kada sam se okrenuo, anfas nije valjalo i Miloš Radović me vratio nekoliko puta i onda se samo namrštio i rekao je u redu je i to je onako dosta veliki blam u mom životu. Nekako nisam to izveo, trebalo da izjavim saučešće, ali je to nekako ispalo nešto nesrećno, a meni je trebao novac, trebalo mi je nešto da igram i bilo bi mi drago da igram u tome, jer mi se to činilo kao zgodan Jeste film, je stvarno super.
i mnogo cenim Miloša Radovića i onda mi je to bilo kao neka prilika tako koja se neslavno završila. I seća se da je bila neka gužva sa vremenom, da se nešto žurilo i onda sam eto, to sam posle brzo i zaboravio, ali zato si ti tu da me podsjetiš. Na samom početku bih želeo da se pohvalim da je Lobotomija podcast dobila ne jednog, nego 2 sponzora. Sponzor kojeg želim prvo da najavim je stomatološka ordinacija Vident, koja postoji već 35 godina i ovde i u Italiji. I ukoliko vam bude trebala bilo kakva stomatološka usluga, ali bukvalno bilo kakva, imate link u opisu ove epizode. Tako da, evo, ovu priliku koristim da im poželim dobrodošlicu, uspešnu saradnju, dugoročnu i da im se zahvalim, naravno, za ovu podršku koju sam dobio od njih. Drugi sponsor koji bih želeo da predstavim je izdavačka kuća Srednja zemlja, sa kojom sam, pored toga što su sponzori, ostvario jednu izuzetnu i lepu saradnju i tek planiramo mnogo toga i želim da kažem da pored njihovih klasičnih izdanja oni se bave i izdavanjem umetničkih knjiga o kojima ću pričati malo više u epizodama koje dolaze i predstaviti koji tu umetnici stoje iza ovih neobičnih korica, neobičnih formata, izuzetnih dela i svega onoga što čini umetnička knjiga. Dakle, preko puta mene Nebojša Ilić, Cile, to lice i taj glas, to ne može niko da ne prepozna, ali opet neću da se poslužim onim floskulama, kao njega ne treba posebno predstavljati, treba posebno predstaviti, zato si se i borio da bi te posebno predstavili jednog dana, zato si i u tom poslu, u kome si po meni lično neopravdano izostavljen iz mnogih projekata, nekih velikih uloga, mada si ih ti imao. Da ne nabrajam, sad ljudi su gledali od Montevidea, Zone Zamferove, Lajanje na zvezde i tako dalje, da ne pominjem, znači, gomilu, realna priča koja želim i da bude okosnica današnjeg razgovora, ne u smislu ono kao da mi pričamo sada o samoj seriji, jer Kile je napravio stvarno izuzetnu seriju i priča i o vama glumcima i o tom životu, svemu tome, ali me zanima i gde je nestala ta realna priča i šta je danas ovo što je realna priča kad negde pogledaš ovako, gde si desio normalan život? Pa u gomili nekih serija koje se bave ubistvima, nekakvim žanrovima, sitkomima u kojima ja učestvujem, takođe i Kile. Ovaj scenarij je bio nekako drag, zato što je najviše ličio na ono što živimo. To su neka kola polovna koje svi vozimo, to je neka ulica, problem sa parkiranjem. Onda je to nama je bilo još naročito blisko jer su to 2 glumca. Ti problemi sa novcem, sa kolegama, sa ambicijama sopstvenim, sa tim gde ti sebe vidiš, a gde si stvarno. I to je nešto čemu mi umemo da se nasmejemo, Gordan i ja, često. I onda je nekako to stvarno dobro ime za tu seriju, nekako realna priča, kada vidite taj kadar i tu ulicu i te ljude, te kostime, to je nekako to je nekako najmanje dizajnirano. I u tom smislu je meni strašno drago što je tako organik. Da, jeste. I to je jedna od retkih serija koje sam ja video, ja ne pamtim godinama, koja govori o normalnom negde životu. Obično je sve što ti kažeš kriminalističko. Tu su i neki roditelji koji su smotani za ovaj život. Oni koji su kao još uvek mladi, a uopšte nisu. Niko nije javio da ih je vreme pretrčalo davno, mislim, i tako dalje. Da, svi su. Tako da kako se zove, a te užasne ambicije su strašno smešne i ta pretencioznost, svi ti naslovi, na primjer, mi se strašno smejemo tome koliko niko osim nas ne zna da se trenutno u Beogradu, na primjer, radi neki, na primjer, Revizor. Nas dvojica smo igrali u Revizoru i to zna grupa od 50-100 ljudi koji interesuje pozorište, a za nas je to kao da mi učestvujemo, da cepamo atome u Vinči, da nešto pravimo strašno važno, to je potpuno
nebitno. Naravno da je bitno, jer je Beograd bez revizora, bez hotela u Jugoslovenskom dramskom, bez tako nekih naslova, bi bio neko mesto pored puta za neki, kako se zove, i shopping centar. Da, kapiram. Ovako, pošto ima to ga čini nekako nekim gradom, čini mi se. I onda je to, a to isto nesklad je u odnosu na to, na primjer, 2 ili 3% ljudi uopšte ide u pozorište. Yes. I tako da ti si realno kao nebitan, a tvoje ambicije, želje, neprospavane noći. A kako ljudi onda svi govore, a bar tako pričaju po društvenim mrežama, nažalost prinuđen sam da budem baš prisutan tu zbog poslova kojima se bavim. Svi su u pozorištu, svi čitaju, svi slušaju Johnny'a Casha i Tom Waitsa. Ja mislim da je neko istraživao, neko istraživao i rekao da je to 20 do 30.000 ljudi najviše. To je neki plafon ljudi koji uopšte odlazi u pozorište, tako da je publika uvek ista. To su isti ljudi na svim tim predstavama, to je ista ekipa. Kako je to malo za jednu metropolu? Da, to je, mislim, ali mali je i broj pozorišta. Naprimjer, poslednje pozorište koje se otvorilo, ako, naprimjer, ne računamo pozorište Slavija, poslednje koje se otvorilo bi bilo, na primjer... Teatar na Brdu, ne znam. Pa evo i to sam propustio i to je isto još jedno pozorište koje je otvoreno, ali poslednje kao neki malo veći takav projekat je bio Zvezdara teatar 83. godine možda, da. I tada ništa. Mislim, tada je već 40 godina se nije pojavilo pozorište koje ima snažan repertoar u kome igraju vrhunski glumci, da se igraju veliki naslovi i tako dalje. Postoje ova 2 pozorišta koje nisu zanemarila. Ti si inače stalni član pozorišta Atelja 212. Da, igraš i u Narodnom pozorištu. Igrao sam u raznim pozorištima, ali Atelje je nekako moja kuća i tu sam ja nekako, ja volim da kažem da nisam primljen u Atelje, nego da sam se primio na Atelje i da je nekako sam produžio, čini mi se da rastem tu kao neki normalan kalem koji ide dalje i to mi se činilo kao neka najprirodnija stvar i ona se i desila. Bilo je poziva da budem u drugim pozorištima, ali nekako je ovo toliko bilo logično da i kada sam igrao u drugim pozorištima, na primjer, govorili bi mi ti igraš kao u Ateljevu, iako ja tad nisam bio u Ateljevu. A kako uspeš da ostaneš, gledam te i slušam te i stvarno si ista ta ličnost koju sam gledao juče, prekjuče i na YouTube-u u tim nekim snimcima i čitao kroz neke priče, gledao na filmu, u serijama, sad različite su uloge bile, ne mogu da sad kažem da si isti kao u Laljima zvezde ili Mandulać ili tako daleko bilo, da. Ali to si ti si nekako skroman, normalan, jednostavan, kako da kažem, ono što se izgubilo, ja govorim ovo kao vrline, kao neko koji je uspeo da izbegne čitav ovaj haos sa izuzetnošću, ljudi prepunih samopouzdanja, koji toliko dave, koji idu na, ne znam nije, kako zove taj kurs nekog, nije asertivno, ne mogu setim, znači koji idu kao da uče kako da se ponašaju ovako, onako. Eto, odrastao si u ovom gradu, ne znam, rodom sada, odakle, ali... Da, moji su svi iz okoline Čačka, a ja sam rođen i odrastao u Beogradu. Da. U Šumicama, pa nešto malo na Bežanijskoj kosi, sada već dugo u Zemunu. Jel to ima veze? Da, mi smo, ja sam iz Zemuna takođe, sad sam i ja isto ovamo, gostujem pomalo svuda. Da. Pa ne, meni je ta skromnost, ako sam skroman, a nisam siguran, jer postoji neka duboke neke stvari koje se ne vide, ali ja se u stvari strašno stidim neke pretencioznosti i kada su drugi pretenciozni, mene to strašno, za mene je to i u pozorištu, na primjer, kada gledam neku predstavu koja je jako pretenciozna, za mene je to veći greh nego da je nekako samo loša. Mislim, loša je normalno, da je incident je kad je dobra. Nije incident kad je predstava loša. Treba previše stvari da se poklopi ili u filmu, da ovi dođu na vreme, da ovi daju dovoljno para, da ovi mogu da snimaju tu gde hoće, da je kamera okej, da je montirao dobro, da je sve to zajedno proradilo. Pa to čudo mora da se desi da bi uspelo.
ali kada je pretenciozno, onda to je nešto što je meni toliko strano i toliko mi je neki stid imam od te velike pameti. Da. I odmah položaja tela i drugog glasa i promenjenog hoda i ruka kroz kosu ili šta ja znam. Ima ljudi jako brzo počnu da dobije, da im to ulazi u prirodu njihovu i da se osjećaju kad se upale kamere kao da se nešto dešava posebno. Ja nemam taj osjećaj da se dešava nešto posebno, nisam sebi zadao u zadatak ni da budem zanimljiv, ni da budem pametan, ni da nekog nešto, ne daj Bože, učim i tako dalje. A često smo svedoci da ljudi nekako tim svojim rečenicama nas opčinjavaju. Nekada su one zaista pametne, samo retko. Da. Jako retko, Da, ovo si baš tako dobro opisao, ali prosto, ja ne znam, sve ih je više, znaš, i sve ih je više i ja isto primećujem te stvari. Doduše, moram priznati da sam ja u jednom dijelu svoje karijere, mislim, ako se to može nazvati karijera, mislim, nego posao je, pa kao prepoznatljivost neka među ljudima, ne znam kako da drugačije kažem, isto poleteo malo, znaš. U smislu prijelo mi je to da kao, znaš, ljudi prilaze, prepoznaju te, kažu bravo zbog toga što si rekao, pa se ti osjetiš nekako važnim, jer si ti saopštio zapravo sve ono što oni isto misle, samo nemaju tu priliku. Pa da, ali već pozicija da si ti, na primjer, na sceni i da je svetlo na tebi, a da su drugi preko puta, da sede u mraku, da ih ima, na primjer, 400 u pozorištu, da oni ćute, a ti da nešto govoriš, već to je ozbiljna šansa da poludiš. Imao sam i to. Da pomisliš da ti stvarno, kako se zove, sada oni ćute, njih 4, ja i tebe jako nervira ako zvoni mobilni telefon, dalje, a ti lučiš misao tu pred nama na sceni i tako dalje, onda to vrlo brzo se uleti u to da poveruješ stvarno. Ono što nas spašava je da mi ipak nismo toliko poludeli da smo zaboravili da je to neko drugi pisao, te tekstove, da je to pisao, na primjer, Čehov ili Šekspir ili neko drugi, i onda to da ti si ipak neka vrsta provodnika između tih pisaca koji su značajni, ali ne samo provodnik, ti daješ i sebe u to, ti utkaš i sebe u tu priču i daš i sopstvenu tu supstancu. Mislim da ljudi mogu da vide da se zaista tebi nešto dešava i to je ta lepa neka magija koju pozorište i film donosi, ali ipak je to autorstvo, najveće autorstvo nekako nije tvoje. Jeste, to je sa autorstvom isto posebno zanimljiva priča, da su glumci autori ili nisu. Ja mislim da jesu, iako su oni izvođači, ali nisu oni to pisali, ali ako meni neko može da objasni... Ako ništa koautori. Da, ali ako mi, ja kad se setim kako je igrao Petar Kralj, ja ne mogu da ne pomislim da on nije autor te uloge. Mislim, iako je napisao Molière. Tako da, ali to te nekako čuva da ti znaš da nekako je neko drugi ipak to pisao. Tako da to je, ali svuda su te zamke. Mislim, te zamke su i u medicini, doktori, ljudi koji drže ljudski život u rukama, piloti koji voze avione, da ne govorimo o političarima. Da, oni su bogovi. Da. To je ono, jedan kroz jedan. Da, tu ne može da te ne ponese. Veruju u tu harizmu, da im to pripada, da su dotaknuti Božjom rukom. Imaju te mesijanske sindrome koji su verovatno objašnjivi naučno ili šta ja znam, ali sigurno to nije lako. Sigurno nije lako biti u koži, voditi neku zemlju, odlučivati o nekim... Dobro, ja ne bi nikad pristao na tako nešto. Ne bi smijao da se upustim u to. Neko mora, i onda mu treba velika snaga da nekako ne poludi na tu temu. Tako da mislim, meni nekako moja priroda je takva da mi nije teško da odolim tome. Da. A ima još jedna stvar, imao sam sreću kada sam počinjao da igram, da radim sa najvećim glumcima i moj profesor je bio jedan od najvećih profesora glume na ovim prostorima. I ja sam bio sa tim
jako pametnim, talentovanim ljudima, živeo sam s njima, slušao sam ih, radio sam s njima i onda ja znam, mislim, ja sam igrao u predstavi sa Brankom Plešom, mislim, tako da ja nemam šta da se, ja sam video glumca, mislim, ja sam video velikane, tako da nemam, ja znam i svoje neke mere, ne podcenjujem sebe, nego prosto smešno mi je da se uživim u nekog velikana. Pritom oni su bili toliko obični, naravno, i normalni, da nisu bili nikakvi velikani. A možda baš zato jesu bili velikani. Pa, da. Još i u ateljeu, u stvari isto neka dobra energija u tom smislu da kogod malo poleti, odmah mu se seku krila, ako ih naceče, on sam sigurno će biti neko ko će biti dovoljno ciničan i ironičan da to pretvori u smeh i da taj se bezbedno spusti na pistu. Pa kako to da smo sad došli u tu situaciju da zaista svako, bukvalno svako na ovoj planeti, ovo je globalni fenomen, mislim, nije samo vezan za Srbiju, ali držim se Srbije, jer taj deo najbolje poznajem, dugo nisam putovao, ne pamtim od kada. Nekako tih Warholovskih 15 minuta je nekako svako ovde doživeo i svako misli da se oko njega okreće sunce. Pa to je valjda ta demokratizacija medija i svega. Svaki čovek ima priliku da, pa evo i mi sada se nalazimo u nekoj prilici da sami sa dosta prostim uređajima i za ne mnogo novca napravimo nešto što može da gleda veliki broj ljudi. Mnogo novca, verujem. Za mene, ali mislim, hoću da kažem, to dostupno je svima. Svaki turista, Japanac ima neku kameru koju može da snimi film, realno. Tako da je to se demokratizovalo, otvorilo i onda se pojavila gomila nuklearnog otpada kod kog ne možeš da razgrneš, da nađeš nešto što valja. Da nađeš neki sadržaj koji je veličanstven, jer je zatrpan. Naravno, ti veličanstveni sadržaji sami to obave. Oni se sami probiju jer su neodoljivi. Ali ta pojava da smo svi pametni, lepi, interesantni, lucidni i tako dalje je nekako ta vera tih Warholovskih 15 minuta koji nam je, konačno smo ih dočekali, pa eto nam ga. Pitam te baš to iz prostog razloga, pazi, ovo nije ovo nije intervju, znači ovo je razgovor, ovo je podcast, potpuno drugačija forma od onih emisija u kojima kao voditelj postaje neko pitanje, već sprema sledeće, dok gost odgovara, ne slušajući gosta, apsolutno. Znam, radio sam, ne mislim ja to, ali sam video kolege koji tako rade po tom principu, što je meni jako ružno, znaš. Ne možeš samo napisati 5 pitanja. Znači da ne slušaš, mogu da ti odgovori mailom i gotovo. Mogu si bilo šta da kažeš. Da se nalazite, mogu si da mi opsuješ nešto, ja ne bi ni čuo, jer ja u glavi ili čitam već šta je sledeće pitanje. Aha, pitaj ga za ovo, za ono. Ali sam pročitao negde, pošto ja bavio sam se stvari, jer ne mogu reći se bavim, ako imaš dva puta godišnje stand-up nastup, stand-up komediju, bavio sam se, eto, ne znam, 10 godina koliko ja, ne znam više ni ja sam, i bio sam sam ispred te publike, nisam nikad poletao, volim da zasmejem ljude nekako, čini mi se da tada im kao da im pružim nekad neku nadu, ne lažnu nadu, jer danas imamo puno tog takozvanog humora koji nekako služi kao distrakcija sa nekog stvarnog života i problema, pa mi to isto smeta. Ali nisam nastupao uopšte, nikome ni ne zove više, nije ni bitno. Negde si ti bio izjavio da je teže rasplakati ljude nego ih nasmejati. Pa da, čini mi se da je to zbog toga što su ljudi spremni da se nasmeju. Oni imaju određenu želju da se nasmeju. Oni su često i tu da bi se nasmejali. Često i neke dramske situacije, zaoštrene, teške, prevode u neke komične. Često se mi iznenađujemo sa scene šta im je smešno. A smešno im je, nekada je taj smeh vrsta
nekog javljanja nama razumemo se, ne zato što je smešno, nego zato što smo tu i razumemo kontekst, razumemo sve. Ja sam dugo bio tako se nervirao šta se smeju više, jer su poludeli i samo su došli da se smeju, a onda mi je to posle bilo, u stvari, relaksirao sam se zato što ljudi hoće da se ogreju, hoće da se nasmeju, hoće da im bude, hoće ljudi da se isplaču, hoće ljudi da vide neku katarzu, ali to je jako blisko, smejanje i plakanje, to je jako blisko jer je to prepoznavanje. I onda ima kod Petera Bruka nešto kako je on mnogo više života video u vodviljima kada je neki ljubavnik u ormanu i onda hoće li ga uvatiti ljubomorni muž ili neće, kako mora da pobegne, da uzme nešto, da se sakrije, da glumi da je ofinger ili već ne znam šta, od nekih predstava koje su imale želju da se mi svi isplačemo u publici, da nešto shvatimo, da izađemo iz sale promenjeni i tako dalje. Ja sam pozorište uvijek doživljavao nekako kao neko zajedničarenje, kao nešto, mi smo tu zajedno i to je dovoljno. Onda kada mi edukujemo sa scene publiku, kad smatramo da smo mi pametniji od publike, to je uvredljivo. Slažem se. Ja sam gledao neke predstave u kojima sam video da nas oni nešto uče i meni je to bilo uvredljivo. Nisam znao dakle im ideja da su oni pametniji od ljudi koji su u sali. A kada ti nešto podeliš sa publikom, kakav si ti kad si alav? Kakav si ti kad si uplašen? Kakav si ti kad nešto muljaš, kad si slab, onda oni kažu ja sam takav i smeju se tome, smeju se sebi, znaju da su i oni takvi i tu smo svi zajedno to delimo. Ono što je bilo eksplicitno u tom smislu i ne eksplicitno, nego što je bilo očigledno, kad je to najočiglednije bilo, je bilo za vreme bombardovanja. 99. godine kada smo igrali predstavu Sveti Georgij ubiva Aždahu Duška Kovačevića u podrumu, jer jedino se u podrumu i moglo igrati jer je podrum bio sklonište, onda su redovi bili dugački duž cele Hilandarske, odnosno Svetogorske ulice i ljudi su dolazili u taj podrum, u to sklonište, mi smo tu igrali, tu predstavu, bilo je 20-30 glumaca, nismo mogli da stanemo svi na tu malu scenu, ali to je bilo to, mi delimo sa publikom, mi zajedničarimo u nekoj zajedničkoj nevolji, ali eto tu smo. I taj trenutak, to je jedan od najuzbudljivih trenutaka meni bio u pozorištu, ta želja tih ljudi da dođu, iako su sirene, da stoje u redu, karte su bile besplatne, red je bio jako dugačak, oni bi ulazili i pod sirenama da gledaju nešto što im neko priča. I to je neko zajedničarenje, to je nekako, tada se stvar tako izoštrila da se u stvari videlo šta je najvažnije, da smo tu. Jesam tu, tu sam. Jesi ti tu, tu si. Tu smo. I onda ti ja pričam kakav sam bio, šta se dešavalo, ti slušaš, smeješ se, tu smo, zato je to lepo. Da, ja sam to doživljavao na radiju. Dok sam radio na radiju, ne znam, imao sam tu želju, stvari dobro, ti moji idoli koji su to radili, na koje sam se ja negde ugledao, su upravo radili to, iznosili stvari iz svog privatnog života. Gde bi se poistovećivao narod sa njim. Što i jeste negde cilj radija. Uvijek sam mazao te radio programe u kojima me neko zaista edukuje i pokušava da mi glumi vaspitača, učitelja, već ne znam ja šta, jer ja zato radio ne slušam. Ne mora nužno ili humor po svaku cenu, to možda bude bilo šta, nije bitno, ali mi je jako bilo bitno da taj voditelj podeli sa mnom nešto što se njemu dogodilo na putu do posla, na primjer. Makar to. To je dragoceno. To je BBC-eva škola, oni to tamo, znači svaki voditelj BBC-a recimo ima obavezu da to uradi. Da bi se približio narodu, jer tako narod shvata da si ti deo naroda, drugo, na radiju te doživljavaju mnogo, nego na televiziji bliskije, nego televizijske zvezde, mislim zvezde, ako uopšte zvezde ovde postoje,
I nekako lakše ti priđu na ulici. Kaže, meni se to isto dogodilo, baš ti to pričao. Znaš, to je dobra stvar, ja sam to uvek voleo, ali me nervira što izgleda da nas mora da pogodi neka nevolja velika da bi mi kao tu negde profunkcionisali zapravo kao ljudi. Jeste. To se uvijek pokazalo. Da, to je baš strašno. Eto ti taj primjer tvoj koji si sada napisao. Evo, sad ću ti reći, ima predstava u ateljevu, Čekaonica se zove. Da, znam. Igramo je već 12 godina, odigrali smo preko 200 puta, koja je nastala tako što je reditelj Boris Liješević skupljao intervjue, dakle to je dokumentarna predstava, gde je on intervjuisao svoje prijatelje da mu kažu kako oni žive sada, kada su prošle 2000-te, kada su već 2010-ta, kako im je na poslu, šta su njihove iskušenja i ljudi su mu govorili u diktafon. On je to posle prekucavao, to su 1000 strana toga je bilo i bilo je nekih izuzetno zabavnih, suludih, apsurdnih nekih priča, šta ljudi doživljavaju, rade 2 posla, 3 posla, isto nešto tako. Mislim, kao ta tranzicija gde kao sad mi glumimo zapad, šta se tu događa, kakve anomalije i ludila se dešavaju. I mi smo uzeli taj materijal i od tog materijala smo napravili predstavu. Od materijala neko je pisao neki autor, nego koji su ljudi govorili u diktafon. I ono što će ti biti možda zanimljivo je da ti kada čitaš to, ljudi govore bez predumišljaja. Da, nego onako. I onda oni nešto sipaju, pa negde su 3 tačke, pa negde on uzeo vazduh, pa se vratio na ono prvo. To je toliko autentično da to ne može čovjek da napiše. To je kao da smo našli neki novi bunar kad smo došli do toga. Neku hladnu, svežu vodu koju još niko nije pio. I to je toliko odjeknulo, ta predstava je toliko bila... Dobili ste nagrade, Esterine, čini 2. Dobili smo, da. I to je bilo neodoljivo, jer su oni nisu mogli da veruju, publika nije mogla da veruje do koje mere je to je sad sa glumačke strane zahtevalo da se ništa ne glumi, da se ne prave likovi. To je nekako najteže. I da se bude stvarno dokumentaran i da stvarno nekako uskočiš svaki put kad igramo tu predstavu kao u ladan bazen. Ne znam šta me čeka uopšte. I onda nije onako kao imaš kostim. Mi nemamo kostime. Mi smo igrali u onome u čemu smo došli taj dan na premijeru. Tako da je zapravo ljudi konkretni koji su oko nas su takođe izvor nekakvih priča, događaja i oni su ti tu svuda oko tebe ako možeš da vidiš. Tu je čovek koji je ono blago, koji može da ti ispriča, koji može da ti... Ne moraš da ideš nigde da se inspirišeš. Posmatraš ljude ovako, jel? Kako kažu danas redko ko zagleda u nekog uopšte duboko, znaš. Pa dobro, imam profesionalnu deformaciju. Mnogi imaju, pa ne gledaju naš ljude. Pa ja i prisluškujem i gledam i otpuni sam bolesnik. Meni je to toliko, kako bih rekao, meni je to toliko ušlo od toga kako ko sedi, šta priča, šta se događa, do toga da sedim u kafiću i slušam neki razgovor i onda me nervira kad nešto ne mogu da čujem, pa... Kao možete malo glasnije. Pa da, kao do granice nepristojnosti buljim ili nekoga ili slušam. Jer mi je strašno su zanimljivi, autentični ti dijalozi, o čemu se priča i tako dalje. Ja imam neke svoje šetnje kejom zemunskim, pa bi onda samo, na primjer, čuo, ne znam, idu 2 devojke u susret meni, prolaze pored mene, ja samo čujem, pošto idem brzo i one idu brzo, tako da ne mogu ništa da čujem dugačko, ali samo čujem jednu devojku koja kaže drugoj, ja sam njemu rekla, kao, to je to? Ona je njemu rekla. Meni je to dovoljno da razmišljam ko je on, jadan, šta je to ona njemu rekla, kako se ona hvali ovoj drugarici, kako ova drugarica sad misli verovatno kao ja ovom mom nisam rekla, stvarno nisam normalna, dobro ova kaže i tako dalje i onda je meni to dovoljno da me zabavi za dalje za dalji deo. Ovo je drugi put da već pomenjam u podcastu, možda sam i u prošlom rekao, ali zaista Woody Allenovski delo je ovo. Stvarno jeste, pa ja sam čitao, imam njegovu biografiju i on je isto jedan promatrač ljudi i jako je isto slične stvari je radio, znaš. Uhvatim sebe i ja jako
baš posmatram ljude i zato što me zanimaju. I ja, koliko god ja izigravao nekog mizantropa zapravo vremenom, u kog sam se ja navodno kao pretvorio, ipak nisam to. Generalno volim ljude. Ne volim nekulturne i ove koji nemaju skrupula. Ali ja mislim da je to uslov za stvaranje, da voliš ljude. Da. Sa sve onim što kod njih vidiš. Mislim, to je naravno jako teško, povremeno i tako dalje, ali je nekako, kada čovek ne voli ljude, onda on se svađa. I oko toga se neće ljudi ogrejati. Ljudi će se ogrejati ako ti razumeš da je on takav i razumeš i sebe što ga ne voliš i razumeš, mislim, mora nekako iz ljubavi čovjek da stvara. Teško je da se stvara iz mržnje, iz otpora, iz kao bunt, u redu, to je sve meni infantilno. Mislim, moraš nekako da gradiš. Moraš da gradiš. Možeš da, u redu, razumem, treba nešto i srušiti. Da. Ali u principu treba imati treba da čovjek ima neki ljubavni odnos prema životu, prema ljudima, prema događajima, da ih razume, jer jedino onda mislim da može nešto da stvori oko čega će ljudi da se ogreju kao oko neke vatre. Sve ostalo izbacit ćeš još otrova, drugi će preuzeti taj otrov, vozit će ga dalje i tako dalje. Sve ovo lako reći. Ali nekada nije do tebe. Kako te mislim, nekada sam i pokušavao, ne mogu da kažem da nisam, ali ne mogu ni da kažem da sam sad baš dao 100% sebe. Ali to je ono što ti kažeš, ti bazično voliš ljude. Da. To je važno. Da. Ne da postaneš čovek koji to gleda, samo to traži da vidi. To loše. Nego ima ta priča, ne znam da li je to Sveti Serafim Sarovski ili neko tako, o ljudima pčelama i ljudima muvama. Pa kaže kako ljudi koji su muve ili su se i ponašaju kao muve nekako na nekoj livadi će naći neku nečistoću, zaobići svo cveće, da slete na nešto prljavo i nečisto, a ljudi pčele će se ponašati nekako kao pčele, pa će u gomili nekog đubreta tražiti taj neki cvet na koji će da slete. To će im biti glavno, da to nađu, a ne da nađu ovo što je očigledno, mislim, nego da nađu ovo što nije očigledno. Tako da, kako se zove, meni to nekako, mislim, lako mi je nekako da se složim s tim. A misliš da možda i ljudi koji su se očigledno promenili doprinose malo tome da su mnogi od nas, uzeću sebe, na primjer ja, izgubili volju da možda tražimo tu dobrotu? Svi smo, ja sam i skoro svako koga poznajem je padao u to iskušenje. Jedino je bitno da ustanemo. Da. Jedino je bitno da otresemo prašinu i da ustanemo. A, mislim, teško neko mora stvarno da bude svet, da bi mogao tako da živi. Ali svi smo na to pozvani da budemo, ali kad padnemo da ustanemo, da kada nas pobedi gnev, da razumemo da je to gnev, a ne da je to neko prirodno, normalno osjećanje koje nam pripada i mi smo u pravu. Pa šta ako si u pravu? U pravu si, pa šta? I šta sad? Ti si u pravu, okej. Šta bilo ko ima od toga što si ti u pravu? Ali kad ti to razumeš da si pao, onda ustaneš pa ideš dalje, nekako, eto, bar ja tako nekako sebe razumevam u tome. A mislim, dovoljno je da sad sedem u kola i na prvom semaforu da zaurlam na nekog da poludiš u momentu. I da odmah ispadne mišina isti sekund. Mislim, nemam uopšte oko toga dileme. Ali onda kao dobro, smiri se. I tako, mislim, i onda tako dalje. Ima ova jedna knjiga koja je simpatična, ne znam da li sam zapamtio dobro naslov, pošto ima sličnih naslova u zadnje vreme, kako preš, zabole me, je baš u tom fazonu, gdje kaže to ne znači kao baš te briga za ceo svet i baš me briga sad što tamo se događa neka nepravda i kaže ja isto poludim i izgubim živce, ali treba napraviti prioritet u životu, šta je to bitno i zbog čega se čovjek nevira i zašto gubi živci. Pa to, mislim, nekako mi kao ljudi mi se čini da jako malo smo u stanju da naučimo.
ti imaš u iskustvu sigurno momente u kojima kad se odaljiš godinu dana od nekog događaja, ti kažeš stvarno sam bio budala, što sam se toliko kod toga nervirao. A to ti uopšte ne pomaže. Ne pomaže ti da već sutra se ne nerviraš oko nečeg, jako teško u stvari učimo. Ali bitno je evo da smo tu, eto da smo tu, da smo jedni s drugima i da eto imamo to je na fora da mogu ponovo sve iz početka, ponovo bi nistim mjestima pogrešio. Pa jeste tako. Sigurno, mislim, kao nešto bi drugačije uradio. Da. Ne verujem. Jer kako ti u tom momentu, čovjek da zna, znaš, gde će pasti, on bi seo. I ne bi baš tako uradio. Ja se zbog gomila stvari kajem. Ali zbog prirode mog posla i stanja u kom se nalazim, nemam tu privilegiju da dođem i kažem, jeste, pogrešio sam. Jer ne znam i kome govorim to. Ali znaš što je još isto zanimljivo? Naprimjer, kod glumaca i ti se baviš nečim jako bliskim tome, sve te greške i sve te stvari kroz koje prolazimo ti pune fundus. Pune tvoj ti si kao čovek koji je toliko puta pao, tebi se vidi na licu, ti si neki čovjek koji je živeo neki život, koji nije bio negde u nekom kabinetu, nego ti si, i tebi se puni fundus. Ti si, nama sve valja, glumcima sve valja. Svaki događaj, sve što vide, čuju, naravno, svi imamo želju da loših događaja bude što manje, ali i oni nam znače, oni su izvor nekada za nešto, tu ćemo, na tom bunaru ćemo zahvatiti vodu da nešto odigramo, na ovom bunaru tog događaja, sve nam služi za nešto, sve nas čini, zašto je neki glumac zanimljiv i dobar, a neki nije. Naprimjer, oni često imaju vrlo sličan zanatski nivo. Ali ovome vidiš da je prošao u životu kroz nešto, da je taj čovek prekaljen nečim. I ti kad uperiš kameru u njega, on sobom nosi neku dramu. On je drama. A neko je flah, neko je kao da je iz 2D, kao da je od šper ploče, nema ništa iza. Ne možeš sa njim da se nekako povežeš, a s ovim se povezuješ. Zato što je taj čitao, zato što je živeo, zato što je grešio. Pa ja mislim zato što je ustajao. Da svaki glumac, bar, eto, i taj Belmondo, pa je ovih kod nas Ulix, primjer, Fehmiju, i tako dalje, gomile još glumaca, u sebi nose to nešto. Ti da bi odigrao Šmekera, mislim da mora da imaš to malo u sebi, odakle da izvučeš to. Da mora da imaš malo, znači, očigledno i ulice, da moraš da imaš malo i ovoga i onoga, da bi mogao da možda, mislim, možda ja pogrešno to sagledavam, ja se sećam, ali nekim ljudima toga nema. Profesor mi je pričao kada su oni bili mladi, onda su gledali James Deana i kaže kako su oni stvarno, kao kad gledaš njegove filmove, taj dečko njemu nije dobro. Taj dečko kad uđe, on nešto kao odmah kreneš da se brineš za njega. Jer on ima nešto, nosi nešto što je jako, jako veliki problem i neki potencijal. Neko hodajuće bure baruta. I tu će se nešto desiti. I onda to stvarno, a to je eto, zbog toga je taj posao zanimljiv, jer ja sam svoj instrument, nije, kako bi rekao, ja ne nosim neku violinu, ja bi trebao da, i onda taj instrument moraš stalno da artikulišeš, da ga nekako, da ga sagledavaš, da radiš na njemu, da nekako, jer ti si taj koji je tu. Ne svira violina, ti si taj, ti se čuješ, ti se vidiš, ti si tu tog časa. Taj čas tu je. Mislim, tako da to sa tim našim poslovima je dosta zabavno, jer je život zapravo tvoja inspiracija, tvoj fundus, odatle crpiš. Imao sam utisak sada u jednom momentu, izvini, ali kao... Da ličim na James Dean. Kao da slušam tvoju ulogu u Montevideo, jer je trener jako mudar čovek. Kada se setim toga, naravno, to mi je stvarno onako jako drago da sam u tome učestvovao i tako dalje, nego sećam se sad da ima 37 možda godina i mislio sam da sam ja premlad da bi to igrao i čak sam u jednom trenutku imao da kažem nešto deco moja. I
kao nisam što se osjeća da ja mogu da kažem. Ovo je stariji od tebe kao. Ne, mi kao, mislim, mlađi su, klinci su, ali kao sad, kao deco moja, čiča cile. Da. Mislim, bez veze, nije mi uopšte. Onda mi je Bijela stalno nekako govorio mi je da kažem, da slobodno kažem. Onda sam ja rekao i kao, verovatno je bez veze, pa se vidi da i nije taj odnos toliko bez veze. Nešto je se desilo sa mnom da sam ja tad to mogao tako da ali djelovo je da igram potpuno normalno da ti to kažeš. Da. Niko to sem tebe ne vjerujem. A ja baš gledam studiozno. A to je bio prvi neki, u stvari, susret kada Đuričko, Ćetko, Vojin Ćetković i ja, nekako puno smo stvari snimali zajedno i onda i puno smo se družili u životu i družimo se, kako se zove, ali prvi put smo mi tada bili neka srednja generacija, jer mi smo došli na snimanje, neka deca ustaju da mi sednemo i mi kao, alo, ko šta vam je? Kao sedi čika stari čoveče, lezi, sigurno ne možeš na noge. I kao, šta se de? I onda smo polako shvatili, on igra tog Ćetko igra ovoga Andrejevića, čuvenog i tako dalje. Đuričko tog nekog Živkovića i tako dalje. I sad to su neki kao ljudi, nešto odjedno, neki oljuđeni ljudi. Tako da smo mi dosta dugo bili infantilni. Pa ja sam i danas. Ja čak i ne dam da puno to dete odraste. Pa sigurno, to je ono. Se zabavljaš još uvijek dok glumiš, ali ono iskreno, istinski. Kako? Pa ja bi poludeo. Ja se ne bi time bavio da mi to nije zabavno. Ja se čudim kada neko govori o teškoj glumi. Imam ne bi smela da bude teška. Mislim, taj posao nije lak, ima svoje teške strane. Ali taj čas kad si na sceni, ako nisi dovoljno bezobrazan da to uživaš u tome i da se igraš, mislim, to je ta preozbiljnost. Naprimjer, Atelje je lišen toga. Tu je bilo puno nekih ozbiljnih ljudi koji sebe nisu doživljavali ozbiljno. Tako da je tu Gaga Nikolić, Đuza Stojiljković, Pera Kralj, da ih ne nabrajam sve, Milutin Butković. To su bili čudesni zajebanti koji su uživali na sceni, koji su bili radosni, i to ti daje ta nonšalancija, ti daje neku da sebe ne shvataš ozbiljno. I daje neku priliku da bolje čuješ, da bolje odgovoriš, da bolje reaguješ na sebe. Jer si lišen kada si prema sebi nisi previše ozbiljno. Oni su svi pak bili ozbiljni ljudi, samo nisu sebe doživljavali ozbiljno. Pa to je dobro, mislim. To je idealno, jer onda si ti, kada vidiš da neko unese status na scenu, unese svoj prvački status, ili svoju platu, ili svoju nagradu neku od prošle godine sa festivala, ili nešto, kada osjetiš to da neko unese status, ti odmah vidiš da je to nešto nije... nešto fali. Tako da sam ja uvek u ateljeu i kao publika gledao te glumce i nisam ih samo poštovao, nego sam ih voleo. I tako publika voli glumce u ateljeu. Ona ih ne poštuje. Poštovanje je niži stepen odnosa i naklonosti. Ne znam, ja sam baš voleo glumce. I strane, i domaće, i mi smo svi želeli da budemo to kao deca, ti si, kažem, evo, moje godište. Znači, posle svakog filma u bioskopu, ja sam želeo da budem to. Taj glavni junak. Tad su postali junaci, good guys zapravo. Danas su bad guys, good guys. Sve se obrnulo. Mi imamo danas negativce koji su postali kao pozitivne neke osobe, ličnosti, što je i doprinilo svemu ovome. Ne mislim da kao, znaš, to ti kao ona priča Rocky Roll je propastio omladinu. Znaš, baš je glupa priča. Ali realno, mislim da prvo nedostaje mi u filmu Sećan kraj, malo mi fale sećni krajevi. Ja sam ipak jedan od pripadnika te generacije koja je rasla uz sećne krajeve. Mislim, gledali smo, stvarno mi je žao što recimo nekad RTS ne prikazuje i te neke i crno-bele filmove na kraju krajeva, da i ovi klinci saznaju ko je Humphrey Bogart i ko je pa evo i Robert Mitchum, nedavno smo pričali o Philipu Marlowu, on je bio zapravo najbolji, nisam mogao se setim i tako dalje, ili Lauren Bacall ili nije bitno. Moje iskustvo je bilo za mene je to bio Bruce Lee kao klinac, kao nekakav kao nekakav vrhunski heroj gde ti gledaš
pobedu neke pravde. Kao. I sad, makoliko to sad danas bilo smešno sa tim zoomovima, sa tim kontrazumovima, zoomovima i tako dalje, i kako je ta priča naivna i tako dalje, ti nekako, ja se sjećam tog trenutka kada Bruce Lee kreće u ono konačnu, onu lemačinu. Na kraju, kada svi tapšemo u bioskopu. Da. Ta moja sreća je neopisiva. Ja sam nosio ortopedske cipele, one, i nešto sam imao ravne tabane, pa sam nosio male ortopedske cipele. Ali još uvijek ih imam. Ja sam ih nosio u bioskop, onda bih šutirao brata koji me je vodio, koji je stariji 8 godina, po cevanicama. Imamo sličnost. Jer sam odmah želeo da budem... Isto, bandera. Bruce Lee, da, i ono jako sam mogao da se uživim u to. I stvarno ta naivna neka pobeda dobra je isto onako stvarno... Radovalo nas je to. Sećaš se u bioskopu, zaista je bio, ljudi ne mogu to da shvate. Mi smo, kao da je Bruce Lee, kao da smo u pozorištu. Mi tapšemo, on dolazi nakon iskidan, ide u obračun konačno sa onim gazdom, onim lošim, sad da li je to bila pesnica Gneva, od najmog gnezda, nije bitno. Ja sam zaista 3 povoda ličim na Bruce Lee-a. Znaš ti kakav sam ja idiot bio u Zemunu? Meni je baka od nekog svilenog ogrtača glupavog napravila kimono crni, a onu dugmat uzela sa đubretarca, znaš, pošto imaju drveno. Da, strava. I bele čarape sam nosio i špagirice koje su nosile tada jedno devojčice u principu. I onda sam se šunjao po Zemunu izigravajući Bruce Lee-a. I onda još baba kao baba... Dobro si živ ako si tako išao po Zemunu. Znali si budale Zemuna, pa znali su mog ćaleta i dedu i onda, znaš, videli su ovaj mentor, ali mislim, bio sam i dete. Šta sam imao 28-9 godina. I onda, hoću ti kažem, koliko sam bio a kad idemo iz bioskopa, bukvalno nunčake smo pravili kući. Ne, ja sam ih imao, da. Ja ih imam prave, samo ne znam, izgubio sam ih, dobio sam baš iz Kine. Da, moj sin ih ima, napravio mu je vajar Marko Crnobrnja, moj prijatelj je napravio za mog sina čake drvene, onako super, on je bio presrećen, mlatarao je s tim čakama i povređivao nas i sebe. Ali da, to je, ta naiva je lepa. Jeste, meni se to sviđa. Sećate 20. oktobar i sećam se tih ludaka koji su gledali 100 puta pa govori udari mu šamar, onda udari, onda kao jao. Kao bioskop. Onda dolaze kod njegov bratu mu dolaze. Da. Da, Partizan je prikazivao u Zemunu, baš sam nedavno pričao, stalno ponavljam, Zemun imao 5 bioskopa zapravo, Sutjeska i još jedan, ne usjetim koji je bio. Central Sloboda i jedinstvo, Sutjeska i još jedan, a ne usjetim gde je taj bio. To je vjerojatno u vreme mog ćaleta, pretpostavljam. Ali Sloboda je prikazivao stalno Bruce Lee filmove i Porniće. Kao i Partizan. I zaista je to bio spektakl. Mi smo gledali i Steve McQueen-a, mislim, gledali smo mi i Belmonda, gledali smo mi i francuski. Ali tu su isto stvari jasne u tim filmovima ko je good guy, vrlo je jasno, i uvek je pobeda dobra. Uvek. Kao afirmiše se dobro, afirmiše se neki nihilizam. Da. Afirmiše kao da je nešto, A sad me malo nervira to što prvo postoje ti krajevi kao sad evo vi izvucite sami zaključak ili završava se, pogotovo svaki domaći naš film, ne baš svaki, ajde da ne generalizujem toliko, ali većina filmova najtužnije moguće. Pa to su, ja bih to opet pripisao toj pretencioznosti. Kada neko slika nekim vedrim bojama, on sigurno nije bog zna kakav umetnik. Kada neko ima sloj od 10 cm crne boje na platnu, on je sigurno ima dubok unutrašnji život i bogat i verovatno je jako zamišljen, mora biti da je veliki umetnik. Tako da je to vrsta, kada ti nešto zacrnim, sugerišem ti da sam ja jako ozbiljan čovjek. I sam budala koji će užuti. Jeste, sad kao vidi, na kraju se poljube i katastrofa. Nego je onako ti dajem da ti, jel si shvatio da sam ja... To je ono, nisam shvatio. Nisam shvatio, a i znam kakav je stvar
kvaran život, tako da ne moraš, dovoljno mi je crn i nikakav. I razumem ja dramu, znaš, ako je po istinitom nekom događaju koja je takva kakva jeste i ne možemo sad izmislimo neki kraj koji je kao, naš prohodala je, na primjer, nije. Ne mora da bude debilno, samo da bude... To, jako mi smeta, to se izgubilo i nema pravih junaka, nema srećeg kraja i onda gledam te filmove 80-ih koji su, bez obzira na tematiku, baš sam ovde zapisao B produkcija, čak sam gledao i da ne zaboravim, i te filmove, pošto se bavim i plakatom i posterom i recimo izuzetni su plakati B filmova, odnosno filmova B produkcije. Veliki umetnici su isto radili i vrlo su interesantni i uopšte postojalo je dosta i tih filmova B produkcije koji su bili okej, ali filmovi 80-ih godina imaju u sebi, od muzike, znači ako krenemo, da li je to balada ili je to neka disco pop, kako god nazvali tu verziju, ona je nekako, svaka stvar koju čujemo u autu izaziva mi jedan lep osjećaj. Bez obzira kakav je dan, šta se događa, da li je ratne, da li nije. Znači, izaziva mi jedan lep osjećaj. Dok danas imamo tu pretencioznost o kojoj pričaš u muzici, je ima toliko da ja više ne mogu da slušam ovo novo. Da, ja sam tu strašno skroman sa svojim znanjem. Imam neku glupu osobinu da se nešto zaljubim i da mogu da slušam jako dugo, ceo život. I da nisam radoznao, nego kada nešto nađem, dovoljno mi je da mogu da jedan album slušam jako dugo ili jednog autora ili tako nešto, tako da retko me okupi neka muzika iz ovog vremena, ne znači da je nema ima ih pomalo, ja sam zbog radija upoznao, ne bih ni ja znao, nemam taj tragalačku želju neku da ne volim ja da eksperimentiš, ali hoću ti kažem da se ta pretencioznost prelila svuda, i u slikarstvo i u muziku i ovamo i svuda je nešto pretenciozno i najbolje na svetu. Evo ti, Veljko Bulajić, Picasso je uradio. Tako ne, da. Ne vide ljudi. Za vino. Za karton vina, čini mi se. Karton vina, čovek uradio plakat Veljku Bulajiću. I mnogi nisu znali. I žao mi što nemam tu treću kameru koja bi mogla da uhvati to, nego sam morao posebno da postavljam, jer sam baš ponosan na taj postav, zato što, mislim, nisam ga dobio, iskopirao sam ga preko neta, ali mi je lepo da ga imam kao. Da, pa nekako, valjda je sad sve pompezno i onda mora da nekako se nadglasa i onda se nešto što je bilo pre minut mora stalno da se urla, da su vene na licu, da se jako dere grlo, da bi nekako se čuo. Jeste. Danas je onda se stvori taj šum od informacija, šum od tih želja da vidi me i tako dalje. Onda se nekad pojavi nešto zanimljivo, kao pismo ispod vrata uđe i tako. Nekih filmskih autora i tako. Ima svačeg dobrog danas i na filmu i pa verovatno i u muzici, nego meni film je bliži. Naravno, pa i meni je. Ja sam dete bijeskopa i žao mi što bijeskopi ne postoje. Si gledao ove Rumune? Ove rumunske filmove? Pa gledao sam par njih, ali sam prestao da gledam, vidiš, čuo sam za taj rumunski Novi talas i ja ga često pominjem čak u negativnoj konotaciji. Ne zbog čega? Jer su se pojavili ljudi na Twitteru i opšte mrežama koji, kažem ti, čitaju Kafku, to je Johnny Cash i rumunski Novi talas. Mi čitamo iranske pisce koji još nisu objavili knjige. Nisu ih ni napisali. Nisu ih još ni napisali, ne, oni dobili rukopis. I onda malo taj elitizam mene nervira, udaljava. Jako me udaljava. Ali u principu ti Rumuni... Gledao sam korejske, recimo, Korejanci imaju dobre, stvarno imaju dobre. I drame i ove... Ja sam pomenuo Rumune zato što su nam oni nekako blizu i nekako su nam slični. Ti stanovi su kao naši stanovi, te prodavnice su kao naše prodavnice, ti ljudi su obučeni kao naši ljudi. U principu to je slično. A filmovi su im bliži životu nego što su naši. Bliži su i jako su daroviti, ali su nekako mali filmovi. To je neka kinematografija koja pružili su se koliko su dugi i to nekako osvaja. Oni imaju jedan mali događaj koji onda, taj mali događaj je oko toga se plete nešto i tako i to se završi
i odjednom ti osetiš da si prisustvovao neče veličanstveno. Onda vidiš, čekaj, dobili su nagradu u Kanu, znači to je negde još prepoznato. Dakle, to je još negde verifikovano, na primjer, Smrt gospodina Lazareskua. Baš da zapišem, da ne zaboravim, pošto sam izlapeo. Vrgnem, vidjet ću posle na traci, na ovome snimku. Da, i to je izuzetno, tako da, kako se zove, ima ih još. Moja braća Dardenovi, Belgijanci, Mike Lee, pre male filmove nekako, a koji zaista nekako su tihi i kao tihi se bolje čuju, čini mi se. Pa dobro, tad se više naprežimo da čujemo. Da. Nego ona buka koja stvara kakofoniju i jednostavno nam smeta. Jer je postalo sve tako nešto, sve vrišti svuda, svuda je haos. Dobro, ja sam, ne kažem da sam zaista natrčao, gledam trailere i onda u traileru vidim da li me film zanima, ne. Nekad me trailer prevari, danas su svi traileri toliko pompezni i dobri, da zaista nedavno smo gledali, sinoć smo gledali jedan film koji me baš razočarao. Zapravo nam govori o našoj sutrašnjici koja je očigledno da će biti takva, nije ni bitno. Eto, toko je film nebitan da sam zaboravio i njegovo ime, mislim. A pojavljuje se i glumci, ovaj momak koji igra Tora, samo se ošišao sada, nije ni bitno. I mislim, onaj momak što je glumio u Whiplashu, ako si gledao. On je baš dobar glumac. Mladi onaj. Jeste, on glumi isto u ovom filmu i tako, ali film je prilično razočarenje, jer ne vjera me ni ta kako da kažem, ružna vizija naše planete i naše budućnosti. Nekako ne volim te filmove. Nisu oni apokaliptični, ali su toliko crni i da nek bude šta će biti. Mislim, ja siguran sam ne mogu da utičem na to. Ja mogu da radim ovo moje što ja radim. Sa šta će se događati, to zaista mi ne možemo da utičemo. Mi smo toliko mali i nebitni da je to... ja uvek pomislim kako ti autori se ne bave nekim sopstvenim ambicijama, nezadovoljstvima, strahovima. Kao se rekao šta će biti sa planetom, ma nemoj, kao, mislim, gde čekaj, šta će biti sutra, ofarbaj ogradu, daj da vidim nešto, znaš, neki kao, čekaj, a imao bi što šta da nam kažeš. Jeste. Što šta bi imao da nam kažeš. A ćutiš o tome, kao to ti je nevažno, nego daj da vidimo šta ćemo sa svetom. Stvarno. Tako da to je dosta... Mi gledam dokumentarce, isto, recimo, oni su mi jako zanimljivi u zadnje vreme. Bukvalno su kao knjige, znaš, a ne moraš jer obično treba ti kao vreme, to je jedan ritual, dok ti sedneš, treba ti ovo, možeš da pustiš i ja ga odgledam 2-3 puta, jer desi mislim da zaspim, mislim, gledajući često. Neki film, ne da što je film dosada, nego zato što me obori san, jer radim do 5-6 ujutru, pa onda ustanem, pa spavam iz etapa. I stvarno ih ima fenomenalnih, znaš. Ali me mahom opet ne vira i ta proizvodnja te neke mračne budućnosti, hrane koju jedemo, zdravog života, kao ima ga negde, znaš, kao, i tako dalje. I onda to me malo ne vira. Ali najviše me ne vira to što, kažem, ne postoji srećan kraj, ne postoje reprize tih dobrih filmova. Ako već repriziraju, onda zašto ne bi neki mladi ljudi videli da o čemu pričamo o tim 80-ih godinama? Ne pričamo samo o muzici, ne pričamo mi neku našu viziju. Jesu i 80-te bile na neki način zaista siromašne, mi nismo imali ništa, a bili smo srećni. Ne znam šta je tu meni zanimljivo? Meni je tu zanimljivo što autor je neki tvorac. On stvara neki svet u koji te zove da uđeš. Znači, počinje od belog papira. Ništa, ne znamo šta ćemo da radimo. A onda taj autor krene da kreira neki svet, neke odnose u tom svetu, neke događaje u tom svetu i zove te u taj svet, a ne preuzima odgovornost. Osjećaš da ne preuzima odgovornost što te je uvukao u taj mrak.
iz koga ti nije ponudio nigde nikakav izlaz. Ja nemam odgovornost da te zaspem svojim otrovima, svojim govnima, da izveniš ili šta da znam, nego ja te u to zovem bez moje obaveze. Što to radiš? Mislim, što to... Ne mislim uopšte da život je ružičast, niti da je svaka priča ima srećan kraj, ali vrsta odgovornosti kao nekog tvorca, nečeg dela, neka vrsta odgovornosti bi morala da postoji. Neka etika bi morala da postoji. Zašto mi to gledamo? Zašto mi gledamo film u kome je sve crno i ne završava se crno? Da. Zašto to? Zašto bi mi to svi gledali? Ne znam. Neka patologija postoji, to sam skoro sa nekim pričao. Baš smo pričali o tome kako su najčitanije strane u novinama Crna hronika, mislim, što je meni neobjašnjivo, mislim, naš potpuno... Pritom je to ranije u tom komunizmu koju ja ne bi da veličam, ali je postojao neki red u smislu da je to na nekim zadnjim stranama. Da ti sad ideš, otvoriš jedan od ovih portala i prva vest je da je neki čovek uradio nešto toliko bizarno da ne možeš da veruješ. Sad od početka, kad bi krenuli sad šta to, kao ona grudva koja napravi lavinu, šta to sve napravi? Od toga da si ti otvorio i da si ujutru prvo to video. Nešto najodvratnije i bizarnije. Kao da nas navikavaju na najgore moguće stvari. I da određene ljude inspirišu. I da, vrlo inspirišu. Znači, šta je to? Da, a vamo kad se prikazuje utakmica, ako je nered na drugoj strani, to se ne slika. Da. A ovde ovo može. Znaš, juče sam vidio groznu scenu na Twitteru, groznu. Neka dva vojnika, ne znam ni čiji su u ovom ratu, Ukrajina, Rusija, koji su izgoreli od bombe, ne znam šta je ono, kakva ona eksplozija. I oni su slikali to, pokušavali se sakriti, mi smo gledali smrt uživo. Mislim, uživo, kad kažem uživo. Pa to je normalno da ti postaviš i da to dozvoli i Twitter i bilo ko. Pa zašto to neko postavlja? To je isto pitanje odgovornosti. Znači, ti imaš, tebi je dato da imaš medij ili da si ti medij. Ako imaš 1.000.000 pratilaca, ti si već neki, ti imaš neku odgovornost. Ne, lišili smo sami sebe te odgovornosti. Kao na mrežama si pa. Prosipamo nuklearni otpad gde stignemo. Tako da je u tom smislu stvarno svet nekako zabasao negde i to ide takvom brzinom, Juri. Baš. Da je zaista bi bila crna razmišljanja samo o tome. Srećom, postoje oni ljudi i ona dela koji su so zemlji, koji mogu da osole, jer malo soli osoli celo jelo. Tako da postoje ljudi koji su sjajni, daroviti i koji nekako služe. A kako da dođemo do tih ljudi, znaš? Ima ih. I teško je, malo ih. Znam da ih ima. Ja bih volao da ih i ugostim i da vidi ljudi i da ja popričam s njima. Vidim da si ugostio te ljude i zbog toga ti to i govorim, ne mislim pritom na sebe, nego si ugostio neke od mojih kolega i od nekih ljudi još, koji su zaista izuzetni. Meni malo... Eto, mislim, ti se trudiš da to radiš. Sad će biti pretencijozno da sam ja u ovoj emisiji, ali je... Kako se zove, ali je... Pa ja sam ti zvao zato što smatram, kako ti kažem, zovem ljude koji su meni dragi ili koje ne znam, a cenim ono što rade i osjećam nešto u njima, to je moja intuicija koju ja, eto, dozvoljavam sebi da, znaš, zovem po tom principu. Neću zvati sigurno ni istomišljenik ili da lučimo tu, što ti kažeš, luč, žuč ili kako se već kaže, sada, mi raspravljamo kao nečemu, stvarno me to ne zanima, ima toga previše, smučilo mi se više. Pa da. Smučilo mi se. Ej, ne otkrivaš, Bog zna šta. Ma ne, ali ne izigram ni Dalaj Lamu, znaš, ne prodajem ni tu priču. Pričam, ovo je normalan život. Meni je normalan život da tebe pitam Cile, kako ti posmatraš na stvari, kako ti si, bez obzira što si glumac, oni tebe vide površno. Neki te ljudi vide površno, naravno, ne svi, ali te vide kao neku ulogu. Znaš, ne vidite kao Cileta, kako Cili,
znaš, kako ti se nosiš sa time. Da. Ti si glumac, dolazili su i slikari, nikogu ne zanima, znaš, kao, ovo slika, nešto, ovaj piše, on piše neke krimi, ja to ne čitam, ovaj ne čita ovo, ovaj ne prati ovo, pa u redu, ali zašto ne bi saslušali te ljude i videli, otkud ti znaš šta će on da kaže, kako ti znaš šta će on da ga pitam na kraju krajeva, ne pitam se ljudi isto. Pa i to je isto zanimljivo, to sa tim vremenom, gde tu ti kao ništa, sve što je duže od minut, ono... Ma kakvi traže mi da snimam po 3-4 sata, ja sam snimio jednu epizodu koja mi je bila najduža, ne znam da li je bilo 2,5 skoro. Znaš koliko su pogledali, pošto imam statistiku, koliko ljudi najduže pogleda snimak neki. Znači, nije prešao 30 minuta, ni jedne epizode. To je prosek gledanja svake epizode. I za koga onda snimaš ti podcast od 4,5 sata? Znaš šta ti je to fora? To ti podiže na YouTube-u ocenjivanja, znaš, i zarađuje se veća lova znaš, što više gledaju i ono kad postavlja onaj kratak video kao highlight, kao isto služi, jer što si redovniji u postavljanju, više si prisutan i algoritam YouTube-ov te diže. Da. Plus daješ keš YouTube-u. Mislim da objasnim ljudima koji pokušavaju da se ubace u tu priču, ja ne pokušam, jer meni uopšte nije stalo da me gleda 100.000 ljudi. Mene je slušalo u jednom momentu zaista mnogo ljudi, mnogo više nego što je 100.000 i ja sam prelažao te dečije bolesti i ne želim nikakvu popularnost. Jednostavno imam potrebu da se ja obratim na moj neki način, da prikažem i nekog drugog Darka. Jer nisam ni ja klovn zabavljač, imam i ja svoju, kako da kažem, i mračnu stranu, i tužnog Darka, i srećnog Darka, i nikakvog Darka, mada su oni videli, to ja nisam nikad krio, ali su svi doživljavali kao Darko, kao ajde recimo, znaš, ko vama kad kažu, glumac reci nešto smešno, uvredljivo je. Znaš, uvredljivo je da me čovjek koji me ne poznaje sreći u Zemunu i kaže mi indiziraš, si bre, jebem ti mater, ja mislio znam ga. To je zato što te voli. Pa volim i ja njega, a ne može tako da priđe nikome. Pa naravno. Znaš, potpuno suludo. Sumano to. Preterano me voli. Ja sam imao par takvih pozdrava. Stvarno? Da, onako od srca i toplih i tako, da ne veruješ. Pa ja volim kad mi priđu, ali bar osnovne pristojnosti, ono, znaš, kao... Da, nema, ljudi su čudo i valjda su navikli da nekako kao tako, kao nekako ti si kao s televizije, pa kao ti si on te već nekako kupi, on te već ima. Dobro, ne prilazanim svakome s televizije, ali tebe doživljavaju zaista nekako kao svog. To sam primetio. Tebe, za razliku od drugih, ja ne vjerujem da tako bijeli baš prilaze, ili ne znam, ni ja kome. Ne prilaze njima. Njih posmatraju više i kao biznismene i kao ovo i kao ono. Tebe doživljavaju kao ti si naš. Da, kao... Dobro, to je lepo, to je kompliment zapravo. Samo što neki ljudi moraju to da artikulišu, znaš, to bi bilo lepo. Da, ali, na primjer, to sa slikanjem i sa tim stvarima je sumanuto, na primjer, ono, kao na groblju priđu da se slikaju. Jo, Bože. Da ne veruješ, stvarno. Može da, kao, samo kao, onda ti kao, znaš, kao, ti si tu ti si u nekom drugom, mislim, u drugom... Ništa na sve to nije. Da. Kao, daj bre, kao jedan, onaj, ajde, selfie. Znaš, kao, šta dramiš, ja dođem, fjas, pritisnem i ti si slikan, čao, ja idem. Meni selfie smeta, iskreno, ja više volim kad mi neko priđe i pita me nešto, pa porazgovaramo. Jer ja stanem sa svakim porazgovaram, zaista, nikad nisam nikog odbio. A selfie mi idu na neve. Prvo uvijek ispadem kao kreten, ili naš neko ima telefon tako da ispadem kao zažmurio nešto, izvan kao idiot. Drugo, to me nevira. A više mi je da stanemo i popričamo već o nečemu ako smo se već sreli. I uglavnom me sreću ljudi koje ne znam, ali eto, vremenom... Sad ima zanimljiv fenomen. U pozorištu, na primjer na gostovanjima, ranije mi bi odigrali predstavu, išli kući i tako dalje. Uvek bi neko možda sačekao, možda neka deca da uzmu autogram od poznatih glumaca i tako. Koga oni odaberu, koga oni vole, to se desi usput i ide se. Sad se nekako u predstave računa slikanje. Do kad je predstava, traje sat i po i računajte posle još pola sata da ćete se slikati ili 45 minuta i tako nešto i sad posle toga ti ideš da se slikaš. Iznuren. Da, jer sad svi imaju fotoaparati, svaki čovek može da te slika, jer ranije nisu imali, sada imaju svi
I onda, kako se zove, i onda krene to slikanje u beskonačnost. I sad mene to, ja uvek odgovorim pozitivno na to. Da, naravno, okej. Međutim, to traje. I traje. I meni uvek često mi dođe onaj smeh da se ostaje kao da sam stvarno na svadbi nekoj. Jeste, da. I da se sad slikamo beskonačno dugo sa svim, onda neka nije uspela, moramo ponovo i tako dalje. Tako da je onako, kao to sad ulazi u neki paket. Ja imam i veštački smeh za slikanje. Da. Naš poza iz koje se najbolje slikam i stanem. Baš idiotski. Potpuno mi je neprirodno. Ali eto, to je to. A izgubili smo malo pre, apropo one priče od malo pre, izgubila se ta, meni lično je to jako simpatična stvar i danas to navode kao neku lošu osobinu. Stidljivost i ta naivnost, znaš. Te 80-te, dosta sam s tim 80-im, ali zaista su mi one sinonim za to, pa moram njih da uzem kao primer. One su posjedovale tu neku naivnost, znaš, čak i ti horror filmovi, uzmi Fredija Krugera, znaš, taj horror nije bio... Bio je bezopasan. U suštini. Bio je da ti živiš neke strahove, ali kao... Da, jeste. Naiva neka je bila lepa, bilo je to neko društvo sa airbagovima još. Jeste, bukvalno. Nešto kao ti si nekako zaštićen. A onda je sve naglo ogoljeno. Naglo je i politička situacija i kod nas, pa i u svetu. I svuda se, onda je krenuo internet, krenuo je, nekako se sve ekstremno ubrzava i ljudi ne stižu da izmetabolišu više ono što im se događa. Ti više ne možeš da... Nama je profesor govorio kako bi trebao svako od nas da ima jednu fotelju ili da ima stolicu ili ništa od toga, ali da ima sat vremena u kome je sam sa sobom. Od 24 sata da ti imaš jedan sat koji pripada samo tebi. U životu ćete imati porodicu, decu, sve u redu, ali jedan sat zadržite da bude samo vaš. Da li šetaš ili sediš u nekom kafiću ili sediš u svojoj fotelji ili tako dalje, ali jedan sat ti treba da prođeš taj dan. Možeš čak i da dremaš, možeš i bilo šta, ali da samo malo uspeš da izmetabolišeš sve što ti se događa, da to negde poslažeš po nekim fionkama, da to negde... Pa ima smisla. Da ti, jer ne možeš biti ozbiljan čovjek, ne možeš da ideš ko muva bez glave stalno i da nikad nemaš tih sat vremena u koji ćeš biti sam sa sobom. I ja sam se trudio koliko sam mogao u životu da to nekako ispoštujem, taj njegov savet. I vidim da mi znači to da budem sam sa sobom i da ćutim. Jedno smo pričali sa Vladetom Jerotićem nešto i on je pričao kako, pitao nas je kako se ko odmara, bilo je neko društvo, sedeli smo neko mlađe društvo i on je bio tu glavni, jel? I onda nas pitao kako se vi odmarate, kako se ko odmara. I onda je svako rekao, ja sam rekao da ja šetam, neko je rekao da čita, neko je rekao da spava, jer jedno tak raspada se po ceo dan, spavanje mu je najbazičnije, ono što mora da obavi. I tako dalje, i kao neko opet nešto igra igrice, neko ne znam šta radi, a on je onda pitao, pa se odmorite. I onda je bio, pauza je neka nastala da se svako zamislio, čekaj, se ja kad se odmaram, da se ja stvarno odmorim. Onda je bilo da baš i ne u principu. Onda on rekao da ne traži od nas odgovor, da mu mi sad odgovorimo da ili ne, nego je rekao da on smatra da je to jedno od 3-4 ključna pitanja. Da to spada u red najsuštinskih pitanja. Jer ono što je život, to ti sleduje. To da stativa, da god kreneš stativa, što god da se sudaraš sa stvarima, ljudima, događajima i tako dalje, to ti sleduje. Ali ona intermezzo, ona pauza, ono međuvreme koje je između tih stativa, sudaranja, koje je tvoje, da li znaš šta ćeš s njim? I da li se stvarno odmoriš? I meni je bilo zanimljivo da to može da bude tako jedno od 3-4 ključna pitanja. Koliko je jednostavno pitanje, a koliko je komplikovano. Ja sad namišljam isto, da li se ja odmorim kad spavam u stvari popodne? Da li se samo nešto,
neko nađe neki model kako to izvede i tako dalje, ali čini mi se da je zaista važno, jer to je neki trenutak kad malo prikočiš, malo sve prikoči, jer sve juri nenormalno. Jeste. Onda ti imaš tvoju ručnu koju digneš i onda izađeš, staviš onaj trougao da te niko ne dira jedan sat vremena, upališ sva 4 i kao da malo samo kao taj saobraćaj životni kao udahneš, da možeš da vidiš ko si, gde si, da bi bio na usluzi svojim roditeljima i poslu i kolegama i prijateljima. A znaš kako lako je, kad se fizički umoriš ti kao otpavaš i odmoriš se, ali kad si psihički umoran i mentalno, kako god, duhovno, to je jako teško, Ja sam slušao razne savjete, meni su dolazili razni ljudi, od onih koji meditiraju, do onih koji praktikuju molitvu, do onih koji recimo odu sa prijateljima na fudbal ili nemam pojma, šetaju. Svako ima različit odgovor. A ja sam se pitao koji je moj odgovor zapravo u toj celoj priči. I jednostavno je, fascinantno da kad upadneš u tu jednu, kako da kažem, u to jedno vrzino kolo, što te uhvati, zgrabite i tebe onda ništa ne opušta. Zapravo, ti sebi ne dozvoljavaš da se opustiš. Sve ti je kao važno. Bojiš se da ćeš stalno nešto propustiti, zapravo, i baš je onako komplikovano. Nekad bih odgovor našao na 3. stranici knjige, a on je rekao, ovo ima logike. Nekad mi se to dešavalo. Sada, ja više nemam ni živaca da uzmem da čitam knjigu. Izgubim pažnju kao neko dete, na 15. strani ja sam već umoran, već mi se spava, već, Da. Ja sam sad za vreme korone čitao ponovo Mešu Selimovića kao Tvrđavu. Ništa originalno nisam uradio, samo sam uzeo kao Meša Selimović, sigurno neću pogrešiti. I toliko sam uživao u toj knjizi, toliko mi je pričinila neku sreću i zadovoljstvo da me to još uvek drži. Znači, drži me 2-3 godine, me već drži kao nekakav... I onda sam čitao opet neke pisce i nekako koji su klasici i oni sa njima nekako ne gubiš vreme. Znaš da tu spava nešto, živi nešto što tebi može biti važno. Tu su neki naši, ne znam, to je neka naša voda, ona od koje se ne žedni još više, nego koja ti utoli žeđ. I tu ima tako da nekako, i vidim, često se dešava da i pozorišta samo, na primjer, odjednom zavape za klasičnim nekim delom. I onda ga uzmu, prođu neke mode, a pozorište se vrati nekom komadu. Ponovo ga otkrije. Ponovo onda pomisliš, bože, zašto ne bi stalno igrali Čehova? Mislim, to je toliko genijalno da, kao, ili Acu Popovića, zašto? Onda, naravno, moramo igrati savremene autore koji sada pišu, mislim, to je sve logično. Ali ovo je neka sigurna kuća kao za sve ljude. Tako da, tu znaš da ćeš naći ono što ti treba u stvari. Bez obzira na rezultat je nekada dobar, nekad loš, ali ti provedeš 3 meseca na Bogolju, pa čoveč, to je takav poklon da ili na Dostojevskom ili na nekom takvom piscu, kao pa ti si proveo 3 meseca, odlaziš na probe, čitaš nešto što je pisao, mislim, Pa dobro, to i glumci kažu da ponekad uloge pronađu njih, tako da mislim da i knjige pronađu ljude, koliko god mi jurili neku, ja nisam ljubitelj tog, kako da kažem, znaš, kad je nešto mega popularno, pa kao izađe, pa svi moramo to da pročitamo. Da, odmah je sumnjivo, da. Ja ne volim, ne zato što sam ja sad kao mimo sveta, pa sad ja glumim posebnost, sad sam ja ili ti ste u tom smislu, ne. Nego da malo mi smeta tolika reklama i pažnja usmjerena na to. I onda više volim one knjige koje su negde skrajnute, koje su zaboravljene ili možda ni otkrivene. I par puta sam zaista čitao ljude koji su potpuno onako me iznenadili jednostavnošću kojom su onako zračili njihovo pisanje i tu sam pronašao smisao, recimo, kod takvih ljudi.
A onda kažem, ako dozvoliš da te pojede život i ako se baciš zapravo, znaš, sam se baciš na pod, onda je to teško, znaš, ti ne možeš da pronađeš zapravo ništa, znaš, ono, što bi moglo negde kao da te spasi, zapravo si ti taj koji sebe, potpuno uništava. Da. Znaš, zato što i tebi više ništa nije dovoljno dobro. Da, znaš, i tebe više ništa ne čini srećnim. Evo danas, koga god sam pitao šta te čini srećnim, te čini nešto srećnim. Šta je za tebe to zapravo? Znaš, ili kažu deca, porodica, znaš, niko nema ono lični odgovor zapravo sreća. To ne mora da bude uspeh, to nije novac. To ne mora da bude opipljivo, to ne mora da bude ništa što je... Ali, da li imaš taj osjećaj? Meni se čini da smo nekad mnogo više imali taj osjećaj. Dobro, bili smo i mladi, mislim, bili smo i klinci. Da, bezazleni. Ali danas se ni deca ne osjećaju srećni. Ne vidim. Pa nekako... To sa srećom je nekako, uopšte sa rečima ima neki problem. Kao da su one iskurvane, kao da je isprostituisano sve. I reč sreća, i reč ljubav, i reč levo i desno. Pa evo, volim te, toliko da svi volim te. Ali kao i levičari, i desničari, i patriote, i Kosovo, svako je već uzeo lovu na tu priču, svako je već isprostituisao i onda se zamagle te vrednosti, zamagli se to da zamagli se nekako od silnog razvlačenja te reči. Onda i sreća se kao nekakav imperativ. A stvari, šta je sreća? Evo to što kažeš, to mogu biti, ne mora biti vezano ni za kakav uspeh. Možda je ovo trenutak neke male sreće, da razgovaraš s nekim s kim se razumeš ili da si nešto primetio, video. Ja ne znam ni koliko smo mi uopšte dužni da budemo srećni. Mislim, nisi ti dužan da budeš srećan. Ti si dužan da budeš na usluzi svojima, da budeš koristan. Ali ispalo je kao da smo dužni da budemo. Ti si jednom to rekao. To je onda kao cilj neki. Ti si postavio cilj da budeš srećan. I to je nešto, ti onda podređuješ sebi, to ne usrećuje. Da. Mislim da je to vodi u neku depresiju i u večno nezadovoljstvo, jer nećeš postići tu sreću. To je živo. I onda ćeš biti neki čovek koji sve će ti smetati. Sve će ti smetati. A eto, kad ja uvek to imam nekako kao neki, osjećam kao neki blagoslov kad se s nekim razumem. Kada imam sagovornika. I priznajem da ih nemam mnogo. Nemam ih mnogo. Imam ih malo. Imam ih, na primjer, što se, na primjer, mog posla tiče, premalo. Kao da sam prestar, kao da me je vreme preteklo u smislu, na primjer, pozorišnih nekih moda, ukusa, tendencija, kao da me neke stvari su, kao da imam jako mali broj ljudi sa kojima se istinski razumem. Ali onda kada se sa nekim razumem, to je sreća. To je sreća da smo zajedno, da smo tu, da se čujemo. To je ono... Skoro sam čitao Čika Jovu Zmaja i kaže, ala je lep ovaj svet, ovde... Potok, tamo potok, ovde cvet. Onda ide, kaže, tamo njiva, onde sad, eno sunca, eno lad. Ovde, slavu i pesmu. Ja sam znao na pamet nekada. Ja sam znao, evo sad skoro sam čitao, pa evo zaboravljam, kaže, slavu i pesmom ljulja lug, ja ga slušam. I moj drug. Da nije rekao to moj drug, na kraju, šta će ti taj raj? Bez tog druga. Ako nemaš kim da podeliš to. Mislim, šta? I zato je veličanstven Čika Jova Zmaj. Šta će ti sve to što je savršeno smišljeno? Mislim, on baš kaže, ala je lep ovaj svet. Ne kaže, ovaj svet je lep, nego svaka mu čast. Koliko je lep. I tačno je raspoređeno kako treba. Tamo je potok, ovde gde sam ja, mekano cvet. Sve je super. Ima sunce, ima hlad. Ko šta voli. Ali pazi, to je napisao čovek koji je doživeo onakvu tragediju i pisao
tako prelepe pesme za decu. Da. Nema, ja ne znam ko ne zna za Čikojev zmaja. Ne znam da ova današnja deca znaju, da li ih uče u školi. Eto, on je so zemlje. Jeste. Da. A sećam se kasnije kad sam odrastao i oni Đulići u Eoci. Jezivo je. Mislim, hoću ti kažem, eto kako su neki ljudi, bez obzira na tragediju, znaš, uvijek se vadimo na loše uslove života, pa smo zato postali govna. Znaš, uvijek se vadimo na to kako se samo to nama desilo i nikom više, pa smo zbog toga đubrad prema drugima, a nikad, eto, taj čovjek je pogledao šta je doživeo, on bi imao svako pravo da izađe i da upuca puškom u glavu prvo komšiju i da mu ne zameriš ništa. Ali eto, on je nekako tu bio i sad mi više ne možemo to da nemamo taj alibi. Pa nemamo, da. Kad vidimo te ljude i kad vidimo njihovo delo, onda toga nije sprečilo da bude genijalan. Mislim, toga nije, tako da mislim... Koja je to dobra duša, mislim, razmišljam, kakav je to čovek i koja je to duša. Ti si jednom rekao, ima to opterećenje koje nosimo mi koji se bavimo uopšte, mislim, bavimo se sličnim poslovima, javni je posao, mislim, dobro, ja manje više sad i ne, ovo je moj izbor, ovo je moje, u stvari, prkošenje. Više nego što je izbor, ali prekosim samo na sebi, znaš, i pokušavam nešto da uradim, pa nema veze. Do jednog viewersa, dok onaj jedan bude stajao, ima da radim ovo. Tako da, to sam odlučio. I razmišljam, jako je teško kad treba da se dopadneš ljudima. To si ti jednom baš rekao na nekom intervju, ne znam, davno si rekao. I rekao si, to nosi jedno opterećenje, znaš, jer ti treba da ti zapravo se baviš time da bi se dopao ljudima. Nije bitno, da li kao negativac ili pozitivac. Znaš, i ja isto imam tu obavezu da sve što uradim, da to bude dopadljivo. I to mi stvara osjećaj, kako ima taj izraz, to Hrvati, u stvari, teskoba, kažu. Imam tu teskobu, znaš, bukvalno. Pa da, imaš neku obavezu. A znaš šta sam video, na primjer, sad ti ćeš to znati bolje, ja mislim da se zove Jonathan Ross. Znam. On, na primjer, on to, ili tako to radi, da mu se, na primjer, ne vidi da on hoće da se dopadne. On je potpuno, ja gledao sam neki njegove intervjue sa Vivienne Westwood, sa ne znam kim sve, on ima, daš ti vidiš da on ima puls 50, ono. Pa da, već takvi ljudi. I on kao da je doneo odluku, ili to meni, laiku, tako izgleda, da ne mora da se dopadne. I samim tim, evo ga, jako je gledljiv, jako je dobar, jako je opušten, nema ne grč, sad ću da vam se dopadnem, ja sam se dopao, ne, nisi majmune, ne deri se on, nego je, on ima onaj mir, i što je Vivienne Westwood tu i Dustin Hoffman i ne znam ko je sve bio, ima potpuni jedan super iška. Nonšalantni pristup. I nije mu svaka epizoda zanimljiva. Neka mu je ovakva, neka mu je onakva. Baš toliko da bi mogo ti kažem. Ja sam u jednom trutku nešto odgledao 10 nekih, bilo je na nekoj televiziji noću, nešto, neka repriza toga, pa imao i prevod. I tako bilo uživanje za gledanje. Ali neka bi mu bila briljantna, ali neka nije. I onda kao, nema veze, bit će sledeća. I tako je nekako odrekao se te obaveze i postao zanimljiv. Tako nekako u pozorištu isto sa nekom zrelošću ti u stvari to je neki višak energije, to je moraš da pališ još neke motore da bi se dopao. A kako su glumci, kako su zreli i sve bolji, oni koji su zreli i sve bolji, oni sve manje pale motore. I ti vidiš neke velike glumce koji to ništa ne preskoči im srce kad neko vikne akcija. Nikada izađu na scenu i nemaju, izađe umre, tipa moraju da urlaju ili će doživjeti, ne. Da li je to dobro ili loše? To je dobro kad su oni u pitanju, kad su sjajni glumci, onda znaju da imaju višak motora. I kao automobil koji troši 30 litara na 100 km. Oni postaju oni hibridi i oni najbolji postaju električni automobili, ne troše ništa, ne zagađuju okolinu. Jako lako postižu mnogo. O čemu se tu radi? On zna da je ova pauza dovoljna da on nešto obavi. I ne mora da se znoji u kadru i na sceni i tako dalje. I
I on zna, on ima poverenja u svoj aparat da će reagovati onda kad bude trebalo. Da će tek onda kada čuje nešto da se iznenadi. Nema potrebe da vežba iznenađivanje iza scene ili nešto, da ne daj Bože, nego je i oni, ti veliki glumci troše jako malo energije. Ove energije koja je vidljiva. Troše puno da bi savladali ulogu, da bi znali u čemu se radi, da bi razumeli kontekst u kome učestvuju. Ali ti vidiš da je to kod njih lagano i da oni nemaju obavezu da se dopadnu i onda stvar postane komunikativna. Pa dobro, jeste, ima tu logike. Strašno, proradi strašno neka komunikacija sa publikom, prelazi rampu. Strašno dobro prelazi rampu. A neki, onda vidiš da se neko trudi više nego što mu treba. Da, kod nas izgleda više uspevaju ti što se trude da... Pa da, agresija i to, mišići. Ovo im je sporo, previše mi mrsimo to, znaš, mislim, ja često dobijam te poruke, pratim ih, kaže, nemoj da čitaš, ne mogu da ne čitam, ti ljudi pišu, ja snimam i zbog njih i onda moram da saslušam i kritiku i pohvalu, ali kao, smaraš, brate, smarate, kenjate. Večete malo, brate, daj malo Vučić, Brnabić, kad vidi šta rade. Znaš, pa neću tome da pričam, valjda si shvatio za 35 epizoda da neće biti toga. Pa da, ali on traži i njemu nećeš valjati nikada. Pa ne moram, pa niti moram, niti ne verujem ni da tebe svako baš kao voli da gleda na tebe. Možda kad neko vidi tebe kažu, pa što baš on igra to? Da, sigurno. Znaš, ali to ne znači da sada neću odgledati film zato što ti glumiš na primjer toga. Mislim, dajem sam primjer tebe bez veze. Ali to je dobar, mislim, taj fenomen je zanimljiv, o toj želji da se dopadneš. Jeste. Ne želiš nešto počinje da zri, da se dešava ozbiljno. To ne znači da ti ignorišeš publiku i da te publika ne zanima. To ne znači to. To samo znači da ti skloniš obavezu da budeš zanimljiv, da namiguješ publici, jel se kapiramo, jel vidite kako je dobro. Kada se to skloni, ostane strašno jako, da kad ostane to je što kažu, toliko koliko. Da. Jer onda je to prava mera. Da, pa evo njega sam gledao, pa gledao sam nekada, opet sam se vratio, Dej Valena. Sećaš se Dej Valena, koji sedne na fotelju, uzme viski. Strašan primjer, i boli guo. On tako deluje. Da, na primjer, meni je takav, ja uvek kada mislim o glumcima, na primjer, mislim o Cici Peroviću, kako je, mislim, Cica Perović imao taj mir, to poverenje, to da sluša, čuje, kaže, stane, sedne, da uradi nešto blesavo, ali tačno viš da prati neki svoj impuls, koji je, tako da, eto, ima puno takvih glumaca. Ima jedna predstava, zove se Kafa i cigarete u ateljeu 212, koju mi igramo, koja je, da kažem, takva. Čuo sam za tu predstavu, ali nisam. Da, ona je takva, ona je sa relativno malo energije se dosta postiže, publika jako prati, a samo ljudi puše i piju kafu, ništa se specijalno ne dešava, ali je, snažno prelazi, baš to osvaja nekako taj mir. Pa da, možda nam to svima i treba, taj mir. Pa jeste, sve je postalo previše, ne znam ni pravi, histerično. Pa da. Blještavo, izuzetno. Najviše je izuzetnost. Da. Nema samopouzdanje, mislim, nemam samopouzdanje za sve. Ne kažem da ne verujem uopšte u sebe. To samo znači da sam svestan sebe i da ponekad sumnjam u sebe i da ne mogu da kažem sve što ja uradim je remek delo. Naravno da nije i nesiguran sam i imam i nekad tremu i nekad se ne osjećam baš ni dobro i prijatno kad nešto treba. A ovi ostali su svi super izuzetni. To je u stvari dragoceno, to osjećanje nesigurnosti je često dragoceno, jer si živ. To je kao strah koji te drži od država. I onda si živ, jer ne znaš kako će nešto uspeti, brineš, živ si, ranjiv si. Jeste. A kad nisi ranjiv, onda si čista budala, jer ti pičiš bez mozga, bez ičega. A ovako kada si ranjiv, onda si
Pa čovek si. U stvari šta je to? Tad si drag nekome, kad si ranjiv, kad vide da si ranjiv, kad dozvoliš sebi da budeš ranjiv. Onda što ja nisam drag ovim ljudima. Nije mi jasno uopšte. Zato što prkosiš mnogo. Pa prkosim, da, ja imam taj prkos. Cile, mnogo ti hvala što si bio moj gost. Hvala tebi, baš mi je prijatno. Čuo sam toliko prelepih stvari i mudrosti, kao da sam pročitao 2 knjige koje tražim već duže, ne, ozbiljno, kao da već duže vreme tražim nešto što sam želeo da čujem i onda upravo, eto, čujemo tebe. Mislim, nikad se ne znam u životu gde možeš to da nađeš tako nešto. Meni je drago što smo razgovarali, što je, u stvari, evo, mislim, ovaj tvoj način čini nekako da su stvari baš totalno spontane, nepripremljene i takve kakve su i toliko koliko. Eto, to je što je, autentično je ovaj čas tu. Evo, hvala tebi, drago mi je da smo se videli, da smo se ispričali.